Pre nego što otvorimo reč Božju, želeli bismo da uputimo molitvu Gospodu za razumevanje njegove volje. Oče nebeski, dragoceno je znati da nas ti voliš i da želiš da nam daš uputstva i savete kako da pobedimo iskušenja, kako da svoju volju pokorimo tvojoj, samo zato što ti sve najbolje znaš. Pomozi nam zato da prepoznamo poruku koju sada imaš za nas. Molimo te to u Hristovo ime. Amin. Na samom početku imam jedno veoma kompleksno pitanje. Da li predanje Bogu znači da mi moramo da se odreknemo svoje sopstvene volje? Odnosno, da li predanjem Bogu, apsolutno, dakle potpunim predanjem Bogu, mi apsolutno prestajemo da imamo svoju volju, nego smo počinjeni samom Božjoj volji? Da li na taj način, kada to uradimo, da li na taj način postajemo, znate, kao one marionete, kao one lutkice koje se pokreću sa rukama, gde su konopci jedne male lutke, i samim tim mi više ne upravljamo sobom, nego apsolutno Bog upravlja sa nama? Ja bih rekao, definitivno ne. Zašto ne? Mi predanjem Bogu u stvari zamenjujemo svoje pogrešno shvatanje, svoje ideje, svoje pretpostavke o nečemu kako treba da živimo, i zamenjujemo sa savršenom voljom Božjom, koji poznaje nas, koji zna šta nama treba, koji zna budućnost. I našim predanjem mi sebe stavljamo u njegove ruke i bivamo apsolutno sigurni da će nas dovesti do samoga kraja, a taj kraj je u stvari njegovo carstvo. Tako mi u stvari sebe stavljamo u, ako tako mogu da kažem, malo kasnije ću to objasniti, stavljamo se u položaj da pratimo Božju navigaciju, ali koja je apsolutno, 100% sigurna. Pogledajte jedan citat u jednoj knjizi koja nema prevedena na naš jezik. U prevodu je "Primit ćete silu" od Elene White, koja kaže ovako: ali može neko možda da se zapita, mogu li ja sam da odlučujem i da idem svojim putem? Odgovor: ne, ti ne možeš ići svojim i steći carstvo Božje. Tamo nema više mog puta. U nebeskom carstvu nema mesta za ljudske puteve. Oni se moraju izgubiti u Božjim putevima. Da li možda ovaj citat nam kaže, evo vidiš, ti nemaš svoju slobodnu volju, ti moraš da je apsolutno počiniš, zameniš voljom Božjom, i ti više nisi svoj, nego sa tobom upravlja Bog? S jedne strane, to jeste tvrdnja, ako želiš da dospeš u carstvo Božje, gde su božanski principi. Ali mi još uvek imamo slobodu izbora, poslušati tako nešto ili odbaciti, dospeti u carstvo Božje ili ga izgubiti. I vi znate da sam Isus kaže da postoje samo dva puta. Jedan koji je širok, na kojem se sve može, na kojem je sve slobodno. I drugi koji je uzan, koji ima prepreke, koji ima ograničenja, koji ima putokaze, ali on završava u Božjem carstvu. Ko ne dozvoli da bude vođen od strane Boga, on u stvari apsolutno želi da sam upravlja sa samim sobom. A da li će ga to dovesti
u večni život. Jedan teolog po prezimenu Smith je kazao: kada naša volja postane jedno sa božanskom voljom, onda ona ostaje nedirnuta i bilo bi čak naopako da je se odreknemo. Zašto jedno sa Božom voljom? Evo da vam dam najsigurniji i najočigledniji primjer koliko je to važno, a to je sam Isus Hristos. Čak i kada nije znao kako će se završiti taj put kojim on ide, on se moli svome ocu: ako je moguće da me mimoiđe čaša ova, ako je moguće da ne idem tim putem, put koji sigurno vodi u stradanje. Ali sećate se, kada je to bilo? To se dogodilo u Getsemani. Koliko puta se Isus molio tim istim rečima, sličnim rečima? Čak 3 puta. Ali kada je svaki put tražio, molio da se to ostvari, on ipak kaže: neka bude tvoja volja, Oče. Zašto? Zašto je to važno? Zato što Bog sve vidi unapred u našem životu. I stavljajući svoju slobodnu volju njemu na raspolaganje i dozvoljavamo njemu da on nama kaže kojim putem trebamo ići, šta trebamo izabrati, mi možemo biti sigurni. U knjizi Hrišćanska služba na 315. stranici, ovaj citat možete da vidite i na ekranu, Elena White kaže ovako: ako naša volja radi u saradnji sa Božjom voljom, onda ona postaje svemoguća. Što god da nam Bog zapovedi, to se može u njegovoj sili i učiniti. Svi njegovi nalozi su istovremeno oplemenjeni sposobnošću da se mogu izvršiti. Predivne reči. Šta to znači? Zapazite, Bog nije samo rekao: ti trebaš da uradiš to, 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 ovo, ovo i ovo. A kako ćeš ti to uraditi? To je tvoj problem. Ne, Bog je dao principe, ali je dao i silu da to možemo ostvariti. David Bolkvic je rekao ovako: ako dozvolimo Svetom Duhu da nas vodi, onda naš delokrug nije ni sužen ni ograničen. Šta više, mi tada živimo u najvećoj mogućoj slobodi. Tada smo slobodni. Jer, dragi moji, ako ne dozvoljavamo Bogu da utiče na nas, mi ćemo poslušati negativan uticaj Sotone, a on ne daje čovjeku slobodu. On ga pritiska, on želi da njegovu slobodnu volju jednostavno smrvi, uništi. Bog želi da poslušamo njega, njegov uticaj, a daje nam slobodu izbora. Ako izaberemo njegovu volju, tada ćemo moći da budemo sigurni u svom životu. E sad, kako može neko biti slobodan, a da mora da posluša kako neko drugi kaže? Pa čak ako je to i Bog. A pogledajte reči apostola Pavla u 2. Korinćanima poslanici, u 3. poglavlju, i iz 3. poglavlja čitamo 17. stih. 2. Korinćanima, 3. poglavlje, iz 3. poglavlja 17. stih, koji kaže ovako: a gde je duh gospodnji, onde je sloboda. Gde je duh gospodnji, tamo je sloboda. Oslobođeni od našeg ja, oslobođeni od sotonskog pritiska. Pogledajte još jedan citat iz priča Solomunovih, iz 3. poglavlja, 5. i 6. stih. Priče Solomunove, 3. poglavlje, iz 3. poglavlja čitamo 5. i 6. Uzdaj se u Gospoda svim srcem svojim,
a na svoj razum ne oslanjaj se. Na svim putevima svojim imaj ga na umu, on će upravljati staze tvoje. Predivne reči. Neki misle da se ovdje govori da čovjek treba da potpuno isključi svoj razum, a ne. Veoma pogrešno. Bog želi da mi koristimo svoj razum. Mi odlučujemo. Ali samo da vas podsjetim, zar nije Bog, zato što su i Danilo i trojica mladića bili apsolutno poslušni njegovim principima, dao da budu koliko? 10 puta mudriji od svih drugih mudraca koji su bili tamo, od svih koji su bili dovedeni na studije. 10 puta bolji. Prema tome, Bog želi da koristimo naš um. On će u stvari još više raširiti naš potencijal, dati nam više mudrosti ako mi to njemu dozvolimo. Ali da ga istovremeno povežemo sa njegovim, dakle, razumom. To je kao kada imate navigacioni sistem koji sam spomenuo. Postoje automobili koji imaju navigaciju, ugrađenu navigaciju. Moj auto to nema, ali sam onda se snašao i u mobilnom telefonu pronašao jednu aplikaciju gdje su mape i jednostavno ukucate adresu i tačno vas dovede pred, ako ukucate i broj od kuće, dovešće vas ispred tih vrata. Predivno. Šta to znači? Da li je potrebna navigacija, to neko drugi upravlja, neko drugi vas vodi, ali onda ste sigurni. Onda ste sigurni. Zato najbolji put je osloniti se na Boga. On zna red, on zna principe, on daje savete. On nam sve nudi. I ako budemo poslušni, ići ćemo dobrim putem. Možda da vam ispričam jedan istiniti događaj koji sam čitao o tome kako je jedan avion za vreme Drugog svjetskog rata, engleski avion, krenuo iz Sicilije prema Severnoj Africi. I pošto su aerodromi svi morali da budu zamračeni, jednostavno nisu mogli davati mogućnost pomoći avionima i oni su morali isključivo da se oslone na instrumente koje su imali u samome avionu. I u jednom trenutku po instrumentima taj avion je stigao na cilj, ali po nekim njihovim razmišljanjima, po njihovoj logici, još je trebalo da putuju da bi stigli do cilja. I onda su se lomili šta da poslušaju. Nekako im je bilo nelogično da su mnogo brže stigli nego predviđeno vreme i odlučili su da nastave dalje. Znate li gde su završili? U Sahari. Ali je bilo suviše kasno. I kada avion više nije imao goriva, on je morao da se spusti. Nije bilo samo nedostatak goriva. Bilo je nedostatak i hrane i vode. I kada su kasnije pronašli taj avion, shvatili su da su instrumenti bili ispravni, ali oni su želi da svojom logikom, svojoj logici daju prednost. Zato su i završili svoj život. Šta se dogodilo? Avion je u stvari ušao u jednu vazdušnu struju koja ih je vodila mnogo brže nego li što su oni to očekivali i mislili, i zato je došlo do ovog strašnih posljedica. Isto tako može da bude sa nama. Mi imamo svoju logiku, mi imamo svoje razmišljanje, ali moramo dozvoliti da nas Bog kao pravi navigator 100% tačno vodi putem koji će nas na kraju dovesti do njegovog carstva. I zato mnogo je bolje imati poverenje u Boga nego imati svoje zaključke. Iz tog razloga bih želeo da se sada molimo sa dve molitve. Prva molitva je predanje svoje slobodne volje Bogu. Da tražimo da Gospod uzme našu volju. U stvari mi njemu nudimo svoju volju.
jer znamo da ćemo biti sigurni. I drugo, traženje božanske sile za život po njegovoj volji. Nismo sposobni sami. I zato poslušajmo dve molitve koje će ići u tom pravcu. Dragi naš Gospode, hvala ti na tvojoj neizmernoj ljubavi koju neprestano pokazuješ prema nama. Ovom prilikom mi želimo da ti zahvalimo na daru slobodne volje koji si nam obezbedio mogućnost da te iskreno volimo. Gospode, molimo te, pomozi nam da našu slobodnu volju možemo da uskladimo sa tvojom voljom koju saznajemo iz Svetoga pisma. Gospode, sve smo te ovo molili u ime Isusa Hrista, našeg spasitelja. Amen. Dragi Gospode, zahvalnost dugujemo tebi koji nas čuvaš, vodiš i blagosiljaš. Hvala ti što brineš o svakom ponosob. Hvala ti za prisutnost i milost koju nam pružaš. Pomozi nam da možemo svakodnevno biti žedni tebe, tvoje prisutnosti u našem životu, da te iz celog srca primimo i živimo po tvoje reči. Ne dozvoli da ostanemo bez tvoje sile u našem životu. Vodi nas tvojim putem i daj nam snagu kako bismo bili pravi prenosioci tvoje ljubavi i tvoje dobrote. Želimo da živimo po tvojoj volji i budi sa nama kako bismo je mogli i ispuniti. To te sve molimo u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amen. A sada vas molim za pažnju. Svojim predanjem Isusu Hristu ne postajemo ljudi bez svoje volje, nego u stvari izgrađujemo svoje čvrste stavove na osnovu reči Božje da bi bili sigurni. Da se još jednom prisjetimo Danila i njegovih prijatelja. Šta je u stvari doneo taj njihov čvrsti stav? To što su svoju slobodnu volju stavili, podredili samome Bogu. Da vas podsjetim, u prvom poglavlju oni su odlučili da, sećate se reči Danilo Naumi, zajedno sa svojim drugovima, neće uzeti tu hranu koja je s jedne strane možda bila nečista, ako jeste bila hrana koju su oni inače mogli da jedu od čistih životinja, bila je prineta idolima, posvećena idolima. I oni to nisu želi da jedu. I zato su, kaže Danilo, Naumi pokazuje čvrstinu njihovog karaktera. S druge strane, u trećem poglavlju, zato što su čvrsto odlučili da će se držati božanskih principa, da neće se pokloniti onome zlatnome liku, Bog je bio taj koji pored usijane peći sačuvao njihov život. Mnogo godina kasnije, kada čitate 6. poglavlje, ponovo vidite Danilov veoma čvrsti stav. On zna kome se moli. Neće se moliti čoveku, bez obzira što je to u pitanju vladar tadašnje svetske sile. On zna da je Bog njegov gospodar. I Bog i pored toga što je bio bačen u jamu sa izgladnelim lavovima, Boga je sačuvao. Na osnovu čega je Bog spreman da interveniše kada se ja nađem u nevolji? Zato što smo vredni u njegovim očima. Na osnovu čega se očituje ta vrednost, naša vrednost? Dragi moji, zato što nas je Bog stvorio. Zato što nas je Bog otkupio. Mi dvostruko pripadamo njemu, ali to pripadanje nam pokazuje koliko smo mi njemu bili važni, koliko nas je voleo, iako smo pali u greh, iako smo pogrešili. Poslušajte jedan veoma interesantan citat iz knjige Stopama velikog lekara na 388. stranici kaže, i ovaj citat ćete imati prilike da vidite na ekranu. Mnogi koji su osposobljeni da čine mnogo,
čine premalo, jer premalo pokušavaju. Hiljade prolaze kroz život kao da nemaju nikakav veliki cilj pred sobom za koji žive, kao da nemaju nikakvo uzvišenije shvatanje koje treba da dostignu. Jedan od razloga za to je što sami sebe premalo poštuju. Hristos je platio beskonačnu cenu za nas i zato želi da se mi u skladu sa tom cenom i vrednujemo. Prema tome, koliko vredimo? Ne koliko nas drugi vrednuju. Možda nismo nikada u životu učinili neku veliku stvar, pa da ne ljudi kažu, wow, šta je ovaj uradio? Ili napisali neku knjigu, ili izgovorili neku mudrost. Zar je to važno? Šta Bog misli o nama? On nas vrednuje na osnovu čina stvaranja i čina otkupljenja. Jedan mladić je zahtevao razgovor sa pastorom. I on je u stvari želeo da doživi ispunjenje Svetim Duhom. Imao je problema i propovednik ga je pitao, da li si svoju volju potpuno predao Bogu? A mladić je bio iskren i on je kazao, pa mislim da nisam sasvim. A onda, odgovorio mu je propovednik, neće biti nikakve koristi da se molimo za ispunjenje Svetim Duhom ako ti zadržavaš svoju volju za sebe. Da li možda želiš sada, ovog trenutka, da se potpuno predaš Bogu? Ali mladić je kazao, ali ja to ne mogu. Dobro, a da li si spreman da to Bog učini za tebe? Da, došao je odgovor. Onda se moli za to, rekao je pastor. I on se molio. Sljedećim rečima. O Bože, oslobodi me moje samovolje. Dovedi me do potpunog predanja tvojoj volji. Odloži moju volju od mene i umjesto mene. Molim te u Isusovo ime. Zatim je usledilo novo propovednikovo pitanje. Da li se sada to nešto u tebi dogodilo? Zar stvarno mora nešto se dogodi? Molio sam Boga za ono što je po njegovoj volji i znam da je me uslišio i da imam ono za što sam ga molio. Moju volju ja sam predao Bogu, rekao je mladić. A onda ga je pastor pogledao i dodao. A sada ga moli za krštenje Svetim Duhom. I on je započeo. O Bože, krsti me, molim te, upravo sada, Svetim Duhom, molim te u ime Isusovo. I onda se to dogodilo. Šta je bilo neophodno? Neophodno je bilo da svoju slobodnu volju se da, preda u Božje ruke, da On upravlja sa nama. Sjećate se da smo prošli put kazali, mi moramo da damo sve, jer za nas je dato sve. Divno je kada naš nebeski Otac želi da nam omogući uslove, omogući silu da ispunimo ono što On traži od nas. Na primjeru ovog mladića vi zapažate dve stvari. Prvo, mladić je znao za mogućnost povezivanja molitve sa obećanjima. Bog je obećao da će dati svog Svetoga Duha. I tu sada nema da li će, nema nikakve sumnje. To će biti tako. I on se tako molio. Oslonio se na Božje obećanje. Isto tako, Bog uslišava molitve koje su po njegove volji. Da li je Božja volja da mi dobijemo silu Svetoga Duha? Naravno da jeste. On je to obećanje već ispunio. Druga stvar, mladić je odlučio da prihvati Božju pomoć za svoje predanje. Pavle kaže, ja hoću, ja hteti imam, ali dobro ne nalazim.
Ono što hoću ne činim, ono što neću ono činim. I sada je potrebna ta promjena, potrebna je transformacija, ali to čovjek ne može sam da uradi za sebe. Potrebna je intervencija od Boga, ali mi moramo Bogu dozvoliti da on to uradi. Prema tome moramo znati da je sposobnost volje upravljački mehanizam našeg života. Da to objasnim. Trup poznatog putničkog broda kraljica Elizabeta je 1300 puta teži od kormila. A šta upravlja brodom? Kormilo. Naša sposobnost da donosimo odluke je upravo ono kormilo koje će upravljati sa nama. Kada se mi odlučimo da damo svoju slobodnu volju Bogu, nama će biti na raspolaganju data svaka moguća pomoć, sila sa neba koja će učiniti sve. Zato, u interesu našeg predanja Hristu, važno je da donesemo jednu principijelnu odluku. Da li želiš da živiš sam ili želiš da živiš za Boga? Da li tvoje ja, tvoj egoizam želiš da sahraniš, želiš da bude pobeđen i da sila Božja bude u tebi? I na taj način imaćeš volju Božju izjednačenu sa svojom i život po Božjoj volji. Materijalna sredstva, čulna zadovoljstva ne mogu čoveka da ispune, to je sigurno. Ne mogu da ga zadovolje. Znate li zašto? Zato što čovek i kada dobije nešto što želi, materijalno, on hoće ponovo, on hoće još, on hoće više. I čovjek nikada nije zadovoljan. Koliko god da ima, želi više. Želje ne možete da učutkate, oni se stalno ponovo iznova javljaju. Jedan dalji izazov sa kojim moramo da se suočimo sastoji se u tome da moramo da budemo manje pod uticajem drugih osoba. Mi smo stalno okruženi ljudima koji su oko nas. Tu su članovi naše porodice, tu su saradnice na poslu, tu su ljudi sa kojima komuniciramo, tu su čak i oni drugi vernici crkve. Oni imaju uticaj na naš život. Ali ako dozvolimo da Hristos uzme naše ja, našu slobodnu volju i on upravlja sa nama, tada ćemo imati ispravne i čvrste stavove i ništa nas neće pomeriti u našem odnosu prema Bogu. A sada važno pitanje. Da li je dovoljno da se jednom predamo i onda da to bude trajno? Jednom za uvijek. Moram da vam kažem da bi to bilo idealno kada bi moglo da se ostvari. Međutim, znamo da smo mi doneli odluke u našem životu. Kada smo proučavali osnovne istine Svetoga pisma, onda smo doneli odluku da živimo po tim principima i tada smo zapečatili svoju odluku krštenjem, biblijskim krštenjem. Da li je taj zavet bio večan? Da li je bio trajan? Da li se dogodilo da kada smo rekli Gospodu da i obećali mu vernost, da je to svakog sljedećeg dana bilo tako? Ili je bilo padova? Bilo je pogrešaka? Da, zato smo želeli da ti gresi budu očišćeni. Iz tog razloga smo doživjeli pranje nogu, večeru Gospodnju i opet smo obnavljali svoj zavet sa Gospodom. Ali svakodnevno predanje je nešto sasvim drugo.
Mi za to koristimo druge izraze kao što je potpuno predanje, obraćenje, posvećenje itd. To se nije dogodilo jednom, to se događa svakoga dana iznova. Zato što ne znamo iskušenja koje će doći u toku toga dana. I zato predanje Gospodu mora da bude potpuno. Gospode, ja ti se danas posvećujem sa svime što imam i što jesam, rekao jedan pisac. To, dragi moji, znači Bog će održati svoje obećanje ako ja budem ispunio taj uslov potpunog predanja. Znate, Bog neće podneti zahtev za razvod sa nama. To stavljam po znake navoda. Zašto? Zato što je obećanje Bogu krštenje, sklapanje jedne zajednice, kao bračna zajednica što postoji. I Morris Venden piše u jednoj svojoj knjizi sljedeće. Ženiti se nema nikakvog smisla ako se ne misli ostati u braku. A ostati u braku se može jedino onda ako smo pre toga sklopili brak i ako svakoga dana priznamo svog bračnog druga i objašnjavamo svoje predanje njemu. Kažu da je izuzetno važno svom bračnom drugu svaki dan kazati da ga volimo. To je pokazivanje želje i danas želim da budem sa tobom, da nastavim tu bračnu zajednicu. Isto tako je potrebno ostati sa Hristom. Pogledajte reči koje je Isus izgovorio, a zabeležene su u Jovanovom evanđelju u 15. poglavlju. Imamo dva teksta koji su veoma interesantni, koji imaju dve karakteristične reči. Evanđelje po Jovanu 15, 5. i 7. stih. Ja sam čokot, a vi loze, i koji bude u meni i ja u njemu, on će roditi mnogi rod, jer bez mene ne možete činiti ništa. 7. Ako ostanete u meni i reči moje u vama ostanu, šta god hoćete ištite i bit će vam. Da li ste primetili, ja sam baš naglašavao te reči, Isus kaže, budite u meni, ja ću biti u vama. Dakle, vidimo da život u punini zavisi od toga da li smo ostali sa Hristom. Zahvaljujući toj zajednici s Hristom, mi dobijamo mogućnost da se On brine o nama, da nas štiti, da nam da silu, da nam da mudrost, da nam da iskustva, da nam da sposobnosti. Sve dobijamo od Njega svojim opredeljenjem. I onda Bog čini u nama i kroz nas velike stvari. I zato bih želeo da ponovo čujemo dve molitve. Jedna molitva koja će ići u pravcu za dobijanje Gospodnje mudrosti, za prepoznavanje njegove volje. I druga, posvećenje Bogu sa svim što imam i što jesam. Pognimo glave, čujmo ove molitve, u duhu učestvujmo sa njima. Oče naš koji si na nebesima nad nebesima, odajemo ti čast, hvalu i slavu jer si ti jedini toga dostojan. Neizmerno ti hvala za tvoju ljubav i milost, za vodstvo i zaštitu i za pomoć što smo do ovog časa svakoga dana mogli da zadovoljimo naše duhovne i telesne potrebe. Ovoga časa izlazimo pred tvoje sveto lice i molimo te da steknemo mudrost kojom bi bili osposobljeni da prepoznamo tvoju volju za nas. Molimo te za tvoju silu sa neba u nama i snagu da možemo da se odupremo svakom iskušenju koje dođe na nas. Vodi nas rukom sigurnom na putu ka tvome carstvu. Ovo je naša molitva u Hristovo ime i Duha Svetoga.
Amin. Gospode i Bože naš, Ti koji si nas stvorio, otkupio i spasio po cenu svoje velike žrtve, zahvaljujemo Ti na toj neizmernoj ljubavi koju imaš prema nama. Ti, Gospode, zaslužuješ da i mi posvetimo Tebi sebe i sve što imamo na ovoj zemlji pripada Tebi. Zato pomozi nam da to ostvarimo u svom životu. Hvala Ti još jednom za uslišenu molitvu u Hristovom imenu večno. Amin. Oče nebeski, nismo sposobni da činimo dobro sami. Upašćemo u sve veći glib iz kojeg nas niko neće moći izvaditi. Želimo da svoju volju pokorimo Tebi, zato što Ti sve najbolje znaš šta je dobro za nas. Ti znaš budućnost i Ti, Gospode, želiš da nas vodiš sigurnim putem da bi na kraju se našli zajedno s Tobom u večnosti. Stavljamo se sada Tebi na raspolaganje. Neka Duh Tvoj sveti pobedi sve što je u nama i daj nam silu da živimo po volji Tvojoj na slavu Tebi. To Te molimo u Hristovo ime. Amin.